tako da ti čestitam i na albumu i na 20 godina karijere. Hvala, sad smo baš popričali sa Janom koja nam je rekla da ti se seća sa samog početka i da se seća scene kako ti fenomenalno pevaš pesmu Šta će ti pevačica. Tako je, tako je. Jesam, to je bilo davno, tačno 21 godinu i tada je Saša Popović i Žika, tada smo naslutili da ću postati zvezda. Ona, moram da ti kažem da nam je rekla da će tebi da poželi da Muki i ti dobijete uskoro jednu divnu devojčicu. Ja bih tako voljela, ali to će sačekati prvu arenu pa sve ostalo. Znači, posle arene će i svadba i jedna bebica. Pa, ako Bog ne, ako Bog ne. Ja bih još voljela. Da li stvarno pravite planove već za svadbu? Jednom prilikom si nam rekla da čekaš, da kupiš kuću, pa onda da razmišljaš dalje. Tako je, tako je. To je čekaj. Kako smirim da prođe sve kako treba što se tiče moje karijere, moj posla i onda kad napunim 40 godina pozvaću vas i onda mogu da imam neke planove za svoju dalju budućnost. Čekaj, kako je moguće da zvezda poput tebe posle 20 godina karijere nema neku vilu, da kažem, ne kuću nego vilu? Pa, sticam okolnosti, radila sam za druge ljude, tamo to je bilo i neke druge ljude. Naravno, ja sam nekako se uvijek šalim na svoj račun, ali imat ću, ja kažem imat ću, da ću biti. Tanja, Tanja, možeš nam otkriti? Krenula sam od nula, bukla. Možeš nam otkriti ko će biti gosti kod tebe u areni? Ko će biti gosti u areni? Jana je rekla da biste sa zadovoljstvom održala poziv. Ne znam, ja bih voljela da to bude ona, jedna od. Možda Darko Lazić imate duet. Ne znam. Razmislit ću, moram da razmislim. Biće super dobro, biće to više. Hoće li biti još pesama pre arene? Obično ljudi objave jednu pred arenu. Možda će biti još jedna, ne obećavam ništa. Malo pre si rekla da smo mi narod koji voli da pati. Kad si ti poslednji put zaplakala? Ja često, to je prosto, riba sam na horoskopu i negdje to prirodno kod mene da ja često plačem. Ali opet ja sam negdje zaklana da obično sam nikom slučaj da kažu da i sve dok možeš da plačeš u tebi, da se te negativne emocije ispoljavaju na taj način i izlaze. I tako mi sam često mislim, to je dobro, jer da toga nema, da neki ljudi ne mogu da plaču. To je žalost. Koju pesmu vole tvoji sinovi s albuma? I onu drugu, ja je zovem Slavim, a ona se zove pesma. A šta se to desilo sa časnim sestrama? Ti si našem kolegi rekla da su ti se naljutile časne sestre. Pa jesam. Si to na pamet rekla ili ti si javila neka časna sestra? Ne, rekla sam, jer sam pročitala, ja sam neko ko, znaš, ono voli na početku kad izdam album da voli da pročitam neki komentar i naletim baš na taj. Gde ovaj, gde su rekli da to nije u lijepu, ali sam objašnjavala, objasnila sam vašim kolegama u vas, tako da ne bi da se ponavljam ponovno. Da to je jednostavno ta umjetnička stvara, da je tako. Nije do mene. Danas si došla sa Mukijem na promociju, znači sve u najboljem redu. Sa sinovima, da. Jesu. Sa Mukijem, sa sinovima. A gde su roditelji? Nije, roditelji su ostali kod kuće. Zato što mama me pitala kako počne, ja sam rekao 8 sati uveče, pola 9, ja sam ona rekao da je to mnogo kasnije, to baš tako. Danas slaviš i 20 godina karijere, kad budeš slavila 30 godina karijere, šta bi voljela da ostvariš do tada? Šta bi voljela da bude ono, da ima ta Tanja koja će doći na proslavu 30 godina svoje karijere? Deca će mi tad biti vaš mali. Pa samo da me zdravi, i glas. To je ono što ja tražim, ne tražim puno. I samo to. Da sam neću pauzu napravila.